Mislim da ne postoji jelo koje se u mojoj kuhinji spremalo više puta od ovoga. Danas spremamo pohovanu slatko-ljutu piletinu. Što se tiče sastojaka, treba će nam pileća prsa koja je potrebno iseckati na kockice. Ja danas koristim, to jest spremam duplu porciju zato što imamo goste. Ovo je jedno od prvih jela koje sam ja spremila u životu, još dok sam živjela u studentskom domu, i bilo koga od svojih prijatelja da pitam šta da spremam kada mi dolaze u posjetu, uvek kažu spremi onu tvoju kinesku, pošto to svi obožavaju. Kad smo iseckali meso, prelazimo na pravljanje smese za pohovanje. Pre svega treba će nam 6 kašika brašna, zatim dodajemo 3 kašike gustina, dodat ćemo malo soli, zatim malo bibera, jedna i po kašičica praška za pecivo, ja mislim da taman otprilike toliko imam, to je to. Suve sastojke ću malo izmešati. Zatim ćemo ovdje dodati 1 kašiku ulja i razbit ćemo 1 jaje. Opa! Ovo ćemo sad kratko ovako umutiti žicom, a potom ćemo polako dodavati malo vode. Treba da dobijemo smesu koja je malo gušća od smese za palačinke. Ovo je još uvek dosta gusto, tako da dodajemo još malo. To je sad to. Ovo je otprilike tražena gustina. I kao što rekoh, sada piletinu presipamo u ovu smesu za pohovanje i sve ćemo to izmešati. Bitno je da svi komadići piletine budu lepo ovako inkorporirani u ovu smesu za pohovanje. To je to. Pre nego što pređemo na pečenje mesa, treba da pripremimo sos. Sos je najjednostavniji za pripremu, bukvalno samo se sjedine gotovi sastojci. Za početak izmerit ću nekih 200 grama kečapa. Tako. Zatim dodajem 1 kašiku ovog čili sosa. Vi ovo slobodno prilagodite svom ukusu, u zavisnosti od toga da li volite više ljuto ili ne. Dodajemo 1 kašiku soja sosa. Sad ja ću odmah ovdje dodati 2 kašike crnog susama i 2 kašike belog susama. I zatim dodajemo 3 kašike meda. Mi koristimo Bagremov med iz Feketića. Ok, možda sam trebala prvo otvoriti pre snimanja. Dodat ćemo ovako 3 kašike. Ova treća je baš bogata. I sada ćemo sve to izmešati. I ovo je sos u koji ćemo ubaciti pohovanu piletinu. It's prženje time. Sipamo ulje u vok. Možete peći u fritezi. Vama ovo nije najzdravije jelo na svetu, ali mi ga obožavamo pa ga spremamo s vremena na vreme. Sad kad nam se ulje fino ugrelo, dodajemo polako piletinu na prženje. Vadit ću ovako komadić po komadić ili 2 komadića odjednom, nije bitno. I to spuštamo u vrelo ulje. Ja se trudim da bude komadić,
E sad negde se uhvate zajedno pa se pohuju zajedno, to nije problem. Pržimo ih kratko, kad se s jedne strane, kad uhvate zlatnu boju, okrećemo ih na drugu da se malo proprže i potom prebacujemo u prethodno pripremljen sos. Ovo ide ekspresno. Evo vidite koliko to brzo ide. Ovo sam posljednje ubacila. Pržite ih na nekoj srednjoj temperaturi jer stvarno brzo budu gotovi. Kad nam piletina izgleda ovako, dodajemo je u prethodno pripremljen sos. Ovdje dodajemo odmah novu turu da se prži. Smanjila sam malo jačinu ringle jer baš divlja. Ovu piletinu ćemo ovako izmiješati lepo u ovaj sos i tako sa svakom narednom turom. Inače, ovo je jedno od jela koje može da spremi svaki početnik. Ja sam ovo spremala bez ikakvog kulinarskog iskustva. Tako da ohrabrujem vas da probate, nemate šta da zeznete, a sigurna sam da ćete oduševiti i sebe i svoje najbliže. I posle nekih pola sata prženja došli smo do poslednje ture. Ovdje nam se sprema kuva riža. Hlod, nju neću začinjavati ni ništa, pošto je ovo već dovoljno začinjeno. To ćemo sad izmešati da se inkorporira i ova posljednja tura u sos. Joj, miriše top. Kao i sve u ovoj kuhinji. Ostavit ćemo ih ovako par minuta, čisto da upiju sos. I to je to. Možemo da serviramo jelom. I nakon nekih pola sata imate restoranski ručak na vašem stolu. Kao što rekoh, ja ću meso servirati sa klot rižom, a od gore ću posuti malo svežeg blašca. Idemo vlašac na sve strane. U posjetu mi inače dolazi bivša cimerka koja je imala čast da prva proba ovo jelo kada sam ga spremala na 3. godini faksa u studentskom domu na rešovu koji jedva radi. Ali domaćica mora da proba sama prvo šta je napravila. Da vidimo šta ćemo poslušati gostima. Nisam dugo ovo spremala, moram priznati. Gladnica. Joj, Bože, ovo je nešto najbolje na svetu. Ljubitelji slatko-ljute kombinacije, morate ovo da probate. Apsolutno morate, nemam nikakav komentar više. Kada hoćete da impresionirate svoje goste, da misle da ste se mnogo potrudili oko nekog jela, molim vas spremajte ovo. Sigurna sam da će se svi oduševiti. Hvala vam puno na pažnji, to bi bilo sve u ovoj epizodi i vidimo se uskoro. Bye!